Na današnjoj 15. po redu sednici opštinskog štaba za vanredne situacije analizirana je aktuelna situacija na teritoriji opštine Bogatić i raspravljano o načinu postupanja i funkcionisanja u predstojećem periodu. Prvi inficirani u opštini Bogatić potvrđen je pre tačno mesec dana, a prema posljednjim informacijama Šabačkog zavoda za javno zdravlje, ukupan broj pozitivnih danas je 124. Više od 650 pacijenata testirano je iz naše opštine, pa je po ovim podacima procenat pozitivnih veći od 18%. Dakle, očigledno je da kao što rekao da ove naše mere nisu dale zadovoljavajuće i očekivane rezultate, ja ne kažem da se od ovoga ne poštuju, u većem delu se mere poštuju, pre svega što se tiče ove dezinfekcije i što se tiče javnih ustanova, znači ove koje smo mi mere propisali, a i Republički krizni štab, to se uglavnom poštuje i ispunjava. E sad, što se tiče građana, možemo videti da maske se koliko toliko i nose. Što se ovih drugih mera vezano za okupljanja, tu već ne možemo biti zadovoljni, ni u otvorenom, ni u zatvorenom prostoru. Definitivno, distance, bar u ovim ugostiteljskim objektima, što možda vidimo golim okom, nema. Radno vreme takođe je problematično što se tiče ovih objekata. Mi smo imali, mene je bar načelnik policijske uprave zvao prošle nedelje i trebalo je u saradnji s našim inspektorom da se obiđu ti neki problematični za koje smo čuli da čak i organizuju muziku u svojim lokalima, da se obiđu ti objekti. Ja nemam povratnu informaciju kako je ta akcija prošla, ali definitivno mi ljudi imamo, evo, počeli su sad i prijateljske utakmice seoske se odigravaju s publikom, to čujemo i vidimo. Vidimo i neke ljude za koje ih imamo u spisku da su pozitivni, da se šetaju. Mi smo imali 650 u jednom momentu u varenom stanju lica koja su bila nadgledana od strane policijske stanice. Uglavnom ljudi, 90% bilo ljudi koji su prelazili da sipaju gore, u 15 minuta se zadržali preko granice i morali 28 dana budu u karantinu. Sad imamo ljude koje znamo da su pozitivni, imamo ih u evidenciji i vidimo ih da se šetaju slobodno. I ja zaista, ono što je i gospodin Kon juče rekao u jednoj televizijskoj emisiji, ukoliko ne krenu stroge mere kontrole, čaba od ovih naših mera koje su korektne, mi i nemamo neki veliki prostor, sem da još ograničavamo radno vreme svih privrednih subjekata, ne mislim samo na ugostiteljske. Ali ako se to ne bude kontrolisalo, mislim da je beskretno o tome razmišljati, jer imamo slučajeve i u drugim gradovima, opštinama gde je uvedena vanredna situacija, gde su se te mere donosile pa se vraćale, tako da apsolutno mi ovdje razgovaramo na koji način, s obzirom da su naše, evo tu je načelnik uprave, kapacitete što se tiče naših inspektora veoma skučeni, da mi tu nešto kao lokalna samouprava, ima ideja, to će, nadam se, i Miša o tome nešto reći, da se obratimo i okružnom kriznom štabu, odnosno načelniku okruga. Mere su sasvim korektne, one su u skladu sa merama kriznog štaba vlade Republike Srbije. Ne vidim razloga, tu treba dirati. Mi imamo jednostavno problem, nemamo sanitarnog inspektora na području opštine Bogatić, koji trenutno po svim papirima ima najveću nadležnost i ovo. Treba nam i ovaj inspektor za turistički, tako da jednostavno ja ostajem pri predlogu da na kraju ove tačke bude neki zaključak štaba, predlažem da se obratimo okružnom kriznom štabu i da zatražimo ovaj deo republičkih inspekcija da dođu na naš teren, odnosno da obiđu. Nije poenta ni da oni kazne, ali opet kad prođu, kad prošetaju, video se efekat. Petak, subota su odradili u Šabcu, znam sigurno 38 objekata i jedno i sve bašte, bar u glavnoj ulici stoje sa po dva samo sedišta, stoji dva sedišta. Znači došlo je do nekog pomaka, nešto su napravili kad su prošli. Što se tiče policijske stanice Bogatić, ja sam gledao sad spisak za samoizolaciju, zaključno sa današnjim danom imamo 122 lica na spisku za samoizolaciju.
Otprilike broj pozitivnih je nekih 50% od tog broja, ne znam tačno jer se upravo unose novo zaraženje. Šta se dešava? Sistem automatski skida posle 14 dana lica, bilo da su kontakti, bilo da su pozitivni, tako da ne znam, znači zaključno trenutno 122 i unosimo nova lica. Ono gde smo mi uočili problem, mi od zavoda dobijamo svaki dan nove pozitivne, ne vidimo tu u tom sponi, samo nama pošalju ime, prezime, matični broj, pozitivno. Uopšte ne vidimo ni kada je testiran, ništa. Mi unosimo pozitivnog pod lupom, dobijem ga danas, ja ga unosim danas da je u samoizolaciji, obaveštavam ga i dešava se da čovjek i ne zna da je pozitivan. Da ja prvi znam po tom spisku da je pozitivan, već da, a testirao se pre 5 dana. E tu upravo nastaje taj problem, vidite nekog šeta da ne zna ni on ni mi da je pozitivan. Tako da je mnogo takvih slučajeva, zaista mnogo, to je do zavoda, nije do nas. Drugi problem, šta smo imali, ti lokali kao što ste pominjali, mi smo pretprošli vikend radili zajedničku akciju sa komunalnim inspektorom i turističkim inspektorom. Na naš zahtev, pozvali smo ih, oni su radili petak, subotu, izobilazili smo te lokale i oni su pisali i svoje nadležnosti šta su pisali. Trebalo bi to ponoviti, imamo evidentno problem u Crnoj Bari i u Klenju par tih lokala, to po meni treba obilaziti svaki vikend. Mi smo uvek na raspolaganju, ono što je u celoj priči bitno, da mi kao policija ne možemo da pišemo ništa vezano za prekoračenje radnog vremena, za glasnu muziku, apsolutno nije u našoj nadležnosti. Ja bih voleo da jeste, jer bi ja to rešio, verujte, za 2 nedelje. Verujte, ali nam treba saradnja i komunalne inspekcije i turističke inspekcije svakodnevno, svaki vikend i lako ćemo to rešiti. Imali smo par prijava okupljanja građana rođendani, obavešten je u tim slučajima i tužilac i sanitarni inspektor i komunalni inspektor. Svi su se izjasnili, dostavite nam dopis pa ćemo preduzeti mere iz naše nadležnosti. Znači u suštini po tim prijavama se postupa uvek i radi se, ali kažem, malo su i nama tu vezane ruke, građani misle drugačije, misle da možemo sve, jednostavno nije tako. Kažem, ja bih voleo da je u moje nadležnosti, lako bi to rešio. Drugo, ništa nemamo, kažem, mi u suštini proveravamo sva ova lica isto kao što smo i proveravali, nismo do sad imali mere kršenja samoizolacije i rekao sam gde nastaje problem. Znači ta razlika i ta rupa od testiranja do trenutka kad nama stigne da su pozitivni. Mislim da bi tu i zavod odmah trebao prvo njima da jave, testiran si, samoizolacija, pozitivan si, ovako kažem, ja znam prvi prije čoveka da je pozitivan na COVID. Zvanično su 2 doktorke pozitivne, očekujem retestiranje da se obavi ovih dana, da vidimo da li su negativne, i 3 medicinske sestre. Medicinske sestre su sa nekim kontaktima došle, na koji način, šta i kako, to je sad jako teško, ali očekujem i one da ove nedelje daju nalaze pa da vidimo. Ja neću imenovati osobe, ali u toku današnjih dana očekujemo i neke rezultate da dobijemo od juče i od prekuče, s činjenicom da određen deo nalaza koje šalje Dom zdravlja prema zavodu, zavodi isporučuje u jednom periodu vatreno oko, sada vidim Batajnica, i manji deo analiza koje se šalju za Veterinarski specijalistički institut, relativno do 5. Ono što imam informaciju to je da će vjerojatno neki od aparata u Veterinarskom specijalističkom institutu ići na remont i postoji mogućnost da od prekusta, recimo za Veterinarski specijalistički institut, i ne šaljemo nalaze. Ono što je jako veliki problem, to je činjenica da je broj pacijenata koji dolaze u COVID ambulantu enormna. Znači, kreće se preko 100 ljudi. Ja ću, malo pre kad sam čitao ovaj izveštaj i usvajanje zapisa za 14. sednice, tada je bilo negde oko 30, eventualno do 40, od 7 časova do 20 časova uveče. A ovo sada se kreće preko 100 pacijenata na dan i pitanje je sada, ako su nam i 2 doktorke koje su dale analize, a danas očekujemo analize, problem organizacije totalne je doveden u pitanje činjenicom da određeni deo zaposlenih su neki stariji, neki su otvorili bolovanja, tako da ceo sistem doma zdravlja, ne samo opšta praksa, već i ostale službe, specijalističko konsultativna i pedijatrija su u tom COVID sistemu. Opozvao sam neke lekare sa specijalizacije, čak i doktor Popović za svaku pohvalu završio specijalizaciju iz oftalmologije, a došao je i stao je u COVID ambulantu da radi. Znači, imamo i doktorice koje su bile u COVID ambulanti, ali
su, hvala Bogu, testirane, bile su negativne, ali imaju respiratorne tegobe ili upale pluća, pa onda se čitavamo tom činjenicom, su i one na bolovanju. Imali smo sastanak u Šapcu, dolazio je, ja mislim, doktor Jovanović kao punomoćenik ministra da prosto kontrolu na okrugu da sprovede i da vidi kako se funkcioniše. Sama činjenica je da sam rekao da nemamo dovoljno radnika i da domu zdravlja ovaj deo radnika plaća opština. On je rekao da i sledeći mesec video preko štaba za vanredne situacije, ja sam i predao zahtev za taj deo radnika koji radi, jer je i bolnica Šabac više uspjeno i jednom pismeno tražila određen deo lekara i sestara. Mi jednostavno i sa ovim brojem ljudi koji rade ne možemo da organizujemo, a kamoli ako bi dali da na medicinske sestre odu za Šabac. Jako, danas smo uveli faktički petog lekara među smenama, jer faktički ako je Šabac u jednom periodu imao 200 pacijenata u COVID ambulantama, radilo je 8 lekara, koliko sam juče pročitao, 140, možete da zamislite da jedan Bogatić ima svaki dan preko 100. Sada pričati o građanima, da li poštuju, ne poštuju. Jedan deo, veliki deo pacijenata se inficira i šabački kolektiv u kojima su radili, a gravitiraju se našim područjima. Čak su neki mislili da su dobili infekciju u samom domu zdravlja, u stvari su uneli u dom zdravlja. Nisu ih dobili od pacijenata. Jako je teško raditi u uslovima u skafanderu, da je radite od 7 do 2 i od 2 do 8 časova i da ne možete papirološki, i ne samo, znači za jednog pacijenta, vi morate da popunite i pisanu i elektronsku dokumentaciju da vam dosta oduzima vremena, a sa druge strane ja mislim da je preko 30 ekspozicija snimaka pluća u toku dana. Ja ne znam kako će i rengen tehničar izdržati da urade toliki broj ekspozicija, a stvarno ne znam ni kako će, ako dođe do kvara aparata koji je faktički pred opterećenjem, činjenicom da vi treba danas da uradite negde oko 30 snimaka pluća pacijentima iz COVID ambulanti, plus eventualno pacijenti koji se šalju u redovnom postupku za snimak mimo COVID ambulante. Ako dođe do, zaista imamo i deo sestara koji ne dolaze na posao, činjenicom da neko iz porodice je pozitivan, pa se oni samo izolovali i ne dolaze na posao. Imate deo medicinske stara koje su starije žene, a imate i ovako neke koji nisu funkcionalni da rade u tom prostoru. Tako imate silni problema da napravite spisak, i ja sam, na kraju ja moram da potpisujem učenice ko će biti pripravan za hitnu, jer morate da budete i pripravni za hitnu, a ne samo pripravan lekar, već pripravna i sestra i pripravni vozači, gde vozače zaista imamo jako malom broju, a vi prosto samo dobijete naredbu, to morate sprovedete, plus redovno prevoz pacijenata koji idu na stacionarna ležanja, i to je jako teško. Znači, mi nešto pokušavamo, evo danas ćemo pokušati sa petim lekarom u toku dana, da rasteretimo deo. Zaista je bio problem, recimo, vatreno oko gde ti rezultati su stizali jako, jako kasno, a da građani ti koji su imali simptomatologiju i došli i testirali se, dali su sebi slobodu da šetaju i da čekaju rezultat, a taj rezultat se čekao jako mnogo. Vidite, najveći problem je činjenica da neko dođe danas se testira, ali danas se nalaz ne šalje, već tek sutra dan, u zavisnosti od laboratorije u koju se šalje. Pa tek onda, Veterinarsko-medicinski institut uglavnom je bio revnostavljen u toku dana, a vi ostali nalazi se nemo dobiti istoga dana. A onda ti građani čekaju, pa su opterećene porodice. Ja ne znam kome više ne zove telefonom ili ne traže nalaz, a pacijenti sami imaju simptomatologiju koja ukazuje na COVID i na infekciju. Tako da, samo da se ne poveća broj, očekivali smo da će taj broj da se smanji, on se ne smanjuje. Kako će nam biti ako zaista infekcija uđe dublje u veći broj ljudi, to će biti onda zaista jako teško. Trenutna epidemiološka situacija na teritoriji opštine Bogatić je nepovoljna. Napominju u štabu i podsjećaju da je neophodno da svi građani primenjuju sve mere zdravstvene zaštite i poštuju sve donete naredbe.